Halo, Da, dobar dan. dobar dan. Da li oglasno spremate matematiku? Da. Hoćete mi reći koliko je čas? Ako je jedan sam 7, ako imate više 5, Kako više, mislim, više blok časova. više učenika. A, da. Ima boga mi jednog samo 7, a koliko su 2 časa onda, 14, jel? Ne znam, ovo je uslužni telefonom je tako rekao, oni prije podnevne časove, profesor posle podnevne možete nazvati. A, da. A dobro, je li to, da vas pitam, spremali i srednjoškolci i osnovci? On je profesor srednje škole. A, da. A koji je to, ja ga ne znam, koji... Čobar Kapa iz tehničke. A, u tehničku, on. Dobro, da vam samo kažem, kad ja sam htio sine da mi sprema, on je u osnovnu. Da. U osmi, pa kad mogu onaj... Kad god ćete nazovite posle podne. Da vam sprema spontano časove, mislim. Ne, pa kad vi odgovara, dogovorite se. Aha. Ali dobro, mogu li doći onda oko 3? Možete. Ali oko 3 ujutro, mislim. Kakvi trebaju? Mislim, ujutro u 3, ono, kad prije svićanja. Kako 3-1? Pa, i tek tada dolazim s puta, moram da idem na put. Dobro, nazovite posle podne, profesor. Pa dobro, pitat ću ga onda može li u 3. Doviđenja.